Oh fuck. Hello, Krava. What the fuck you do here, ovde? Šta me gledaš, bre? Ček, daj mi malo mleko, bro. Daj mi mleko, bre. Daj mi mleko, ću pijem mleko, jebem li ti sunce malo. Daj mi mleko, bre. Jebi ga. Tišina, bre, kravetino, glupa. Evo, ček da vidim to, šta ovde imamo. Imamo li, bre, nešto, bre, neko selo, bre, nešto, bre. Ljudi, bre, imam li... Alo, ej. Ostavljen sam sam. Ostavljen sam ovde na pustom ovo. Oj! Njau! Okej. Dobar skok, ja da se prijavim tamo za plivače, one. Water, kako se već zovete sport? Water sport, ne bre, plivački sport, onaj ljudi, znate već. Okej, ajmo da vidimo šta, da li ima nešto gore? Ima ovča, ček da vidimo tamo, nema ništa brate, ne znam da li je ovo. Šta je ovo bre, šta je ovo, zašto me ovdje stavili na ovaj glupi sid, jebem li vam, sunce vam jebem. Idem u klip, oh yeah. I, pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video na kanalu, ja sam Milan i danas, kao što vidite, snimamo Minecraft preživljavanje, oh yeah, nakon dugog vremena sam odlučio ponovo da krenem sa Minecraftom, pošto sam video, ajde da ste malo tu i tamo podržavali ovaj serijel, da ste ovo, ono, kao vamo tamo nešto, ali tišina bre! Kako zove, tišina, ne bre, kako se zove, ajde da nađemo neko, evo lava brate, ne znam da je ovo, ja mislim da je ovo malo starija verzija Minecrafta, nisam siguran da jeste starija verzija, imam li nešto ovde bre, da imam li neko selo nešto brate ovde, je evo gi ovi prasići brate, čepina, pećina, oh my god. Nećemo pećinu sad, kako zove, bacite like i subscribe se na kanal za još Minecraft preživljavanje, oh yeah. Čekaj da pokupim robot, gled gde je drvo, gled, na pesak. What the fuck, ima ne ovdje neko zeza. Zezate me, jel tako me zezate, pa dobro, dobro, nemoj mi zezaš. Ajde pokupi drva, da nekoliko drva će pokupimo, da bi imali drva da pravimo neke zebancije za početak. Mislim da je 5 komada dovoljno, nisam siguranče, ajde give me the drvo, ako pada mrak bit ću ujeban u bulju. E sad, daj mi bre alati, ovo mi treba i stikove. Ja ću napraviti, pada mrak, jel pada mrak, ajde bre tišina be, tamo be unutra, ajde stavimo crafting table. Čekaj vidim da li imam, evo ga, to mi treba, to mi da. Testa konja, čekaj bre, ajmo da vidimo tamo, gdje je ona pećina bila pa sad, jebem te, jebem se u usta, ovdje negdje, enogu, pećina, e sad, dalje pokupimo, imam i ugalj, imam i šljugal, kao što vidite šljugal, tu je šljugal, vatafo koji sam ja bilmez, nema veze, daj mi ovo, uzit ćemo nekih 10 komada kamena, uzit ćemo 10 kamena, vatafo kamen. Da, kamen pa kamen, kamen mi treba, mislim da ovdje ima i više nego 10, nema veze, give me 10 komada, jedan, 2 komada više, nema veze, više glava ne boli, ajmo sad da vidimo, da sam ostavio onaj crafting table, evo ga, table crafting, bravo, give me the pickaxe i nema više stikova, oh yeah, čekaj da odpravim stikovi, malo više, mačku. I sekirče bebate, nema zezancije, daj mi ovo. E sad već imamo alate, kao što vidite imamo cele ove ovakve alate, ovo, alate. I ja bih sad htio da nađem neko mesto gde hoću da živim ja, za početak, tako da tražit ću godinu dana i 300, ne, koliko, 300 i nešto dana, godinu dana valjda. Tražit ću godinu dana i 250.000 godine. Šta pričam ja, šta sam sad rekao, da li ja ću sad moram da nađem neko mjesto gdje želim da živim, ili ja, evo troška, i budkice mi se troškaraju, evo gu krava, taman mi daj to, mesko bra, tebe mesko, daj mi meske, ajde give mi meske, bravo kravetino glupa, jel mi dala meske, dala mi jedno meske, mesko ti je malo, samo mi dala jednu, skoč u vodu, ajmo plivkaj. Plivkaj majstore, plivkaj. Šta je ono tamo, nema ništa tamo. Ček, imao sam puno ovce tamo, šta sam uradio? Daj mi bre, treba mi bre, rana mi treba. Sad ga nisam propao, pogledajte ovo, gledaj gdje sam stao, brate mili. Oh my god, brate. Sad sam mogo, bre tišina bre! Sad sam mogo da padnem, da se skršim na zemlju, ovo je ravin. Da li se spremim da preskočim ovo?
Ajmo, idemo da preskočimo 3-4 sat, pa nisam bil mez. Čekaj, mogu li nekako da pređem ovdje? Ne. Odgovor je ne. A, mogu, okej. Okej, imamo i Revin. Što nije loše, nego ja hoću neko selo, nešto ovdje blizu. Ima li nešto, a? Eno ga tamo, Vuk. Ne treba mi Vuk, treba mi selo. Treba mi selo, brz. Daj mi selo. Eno tamo, Sugar Cane. Sam mi treba za listovit, ne znam da li mi... Da naći ćemo to, brate, već. Ajmo, opa, Roni, bega napolje, ću se udavim. Ajde, izlazi, tako je. Nemoj da ima ponovo neki revin ovde, nego daj mi bre, selo bre, neko bre. Imam li selo bre, okej ljudi, ja se javljam ako nađem neko selo, ako ne ništa, jebi ga. Vrti se ovamo, vrti se ovamo, sunce ti je tvoje, vrti se ovamo. Gde ćeš, a? Šta begaš od mene? Lisicu ti jebem, stani. Šta lisica jede, kako da go nego ovo. Hoću da go ono, kako se veći, hoću da bude moja, da bude moj ljubimac. Taj. Pripitovim, hoću da pripitovim lisicu. Oj, obre, šta je ovo bre, sam ja na napuštenom selu, ostrovo, šta je već brate, ovo nije ni ostrovo. Ovo je malo veće od ostrova, stani taj da budem Spider-Man, da se popne. Okej, nice. Uspe, jo, pa ja nemam hrane, hrane, ja nemam hrane. Dajte mi hranu, ja još nisam našao nikakvo selo. Brate, ja ću crknuti, nema ni životinje više. Šta je bre ovo, čekajte bre, mora bi da bude negde selo ovde. Nemoguće da nema, ja sam prešao bukvalno celu ovu mapu. I ništa nisam našao, eto ponovo da padnem. A, jao, još gore ću, izgubim butkice, daj bre da pečem ovo meso što imam malo i to što imam, brate. Ovdje imam kamen, vidio sam. Koliko mi treba veš za crafting table, za crafting table, bravo Milan. Za špore, to sam komada, tako nešto. Još četiri, daj mi još četiri kamena. Ovdje ima kamen koliko hoćeš. Okej. Daj mi, a bre, tišina više ljudi bre, momci bre. Znači ja koliko puta kažem da ćutu, znači da ćutu, da ćutu, ali neće ćutu, jebik. Koliko sam uzeo, 9 komada, a gdje špore, a koliko treba, pa toliko i treba brate, ne, 8 komada, pa lepo sam rekao, pa lepo, ja da sam pokupio onaj ugalj, ja Milane, glupane, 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 daj mi ova peča brate, peča, pa lako, to, samo sve šav ovdje, evo ovdje ako se zaklavim, nema da izađem 2 dana, ajde vim, tamo da ne ima nešto, brate, dajte mi neko selo, šta je ovo? Šta je ovo, ajde, kaže šta je ovo, šta me jebete ovdje, šta je ono tamo, ne, nije se ovo, krompirče, jebi ga, ja sam zaboravio gdje mi je ono sad, ovdje negdje gore, jel da, eno ga tamo, ovo sam ja otišao, brate, daj mi meso, eno ga svinje, tu mi reci, vrće se ovamo svinjetine jedne, vrćete se ovamo, bre, da vas pokoljem, bre, vrći se ovamo, tako, daj mi tvoje meso, samo mi dao jedno, gdje onaj drugi, gdje onaj drugi, gdje si pobegao, ej, mali, svinja. A bre, sam vidio malo pre, sam ja glup. Ne mogu svinja, lol. Pa sam se pogubio, bre. Alo, bre. Gde mi je ono hrana? Pa ja ću sada umrem. Ja ću sada umrem. Gde... Evo ovce. To je ovo, krave. Bre, tala se čuje. Nego... Gde mi je bre ono hrana i ono, gde sam stavio da se peče? I ono tamo svinja, ovdje negdje, da? Ne, ovo je mala svinja. Ej, ja sam se pogubio, ljudi. Evo ga i mrak. Ja sam se pogubio načisto. Ne, ovdje negdje. Evo ga, spider, begaj. Begaj, begaj, begaj. Stvorili se već. Već se stvorili, begaj. A bre, ja ću umrem, nemam hrane. Gde sam ostavio crafting table, bre? Ja sam se totalno pogubio u ovoj šumi, bre. Gađu me, gađu me, gađu. Druga, creeper, creeperčeno mrtvo. Begaj od mene, ne mogu trčim, ne mogu trčim, ljudi, ne mogu trčim. Ima pukne. I, evo ga villager, zombie villager. Ovdje mora da ima i villager, onaj. Ja, ću da umrem. Ću da umrem. Ostavio sam 3 mesa tamo. 3 mese i crafting table i šporet. Gdje je to sad? Gdje da nađem ponovo to? Ne mogu da nađem. Ja vidiš? Ej jebu me, ovca me jebu. Ej jebu me, ne prase kojeno. Creeper, ubiću. Puko. Begaj gore, begaj gore, begaj gore dok te noge nose. Begaj kurac. Mislim da je kraj ovdje. Jao.
Nem ni hrane više. Jedini spas nam je ljudi. Jedini spas nam je da skočimo dole. Ali vodu pa gdje daj! Uspao sam! Okej. Okay. Uspao sam. Poskočio pa mene zombi. Jesi skočio pa mene? Jednoga tamo. Njao, nije to bio spas. Dajte mi selo mi dajte. Dajte mi selo, bre, sunce vam jebem. Dajte mi selo, bre, ima li neko selo ovde? Beke. Nema selo, čak gledano nema. Šta mu udarilo? Nemam hranu, ljudi. Kako sam ostao bez hrane, bre? Eno ga, Slenderman. Slendermanu, puši ga, Slendermanu, neću da te... Evo! Jao, našao sam, momci. To me neko udara. Ne, neće mu valjda umreti. Daj, bre! O, bre! Evo ga, zombi mrtvi. Run. Jedi. Nemoj još da jedeš, stani da pobegnemo. Gjebe mi ti sunce, šta sam ja zbegao sve. I jao, bre, kako da se sakrijem, bre, negde, bre. Dajte mi negde da se sakrijem, bre, ljudi, bre. Gle, kostur, imam malo healthy imam. Jedi ovo. Tako, jedi. Ajde, regeniraj me, bre, sunce ti jebem, regeniraj me. Begam da se zakopam negdje više da ne izađem. Neću više, nisam ja teo to tako, ima li neko za mene? Nema, ajde, kopaj, sunce ti jebem, znao sam da sam trebao napravim lopatu. Nema niko, ajde. Ajde. E, sad sam ga ugasio. Prošao pored mene. Kako sam ušao u rupu? Šta se ovdje desilo? Neću da igram više ovo. Glovo, brate, šta je ovo? Što sam našao, jebote? Jebote, našao sam svjetlost, hoću ovdje. Evo da će ostati do kraja mog života. Kako se zove, evo imam zemlju ovdje, daj se zakopa malo. daj mi zemlju malo, par komada i da begamo tri lepe ovo. E tako, i da se zakopam ovdje. Stavim ovo ovako. Tu, ovdje jedan, gore, tu i ovdje. Ček, da se pokrijemo, pošto može pauk da mi uđe ovdje mutu. Evo ovako, daj mi još par komada. E tako, mislim da će ovo biti dovoljno ili neće. Tako, ovdje još jedan mi fali. Nema veze, valjda neće uđe niko. Pa ljudi, ja ću ovdje završiti ovaj klip. Bacite like, subscribe se na kanal za još Minecraft, da. Crko sam ko Bilmez neki, znači ovo je bilo najgluplji moj game na celom svetu, znači je stvarno, brate. Tako da bacite like, subscribe se na kanal za još Minecrafta, eno tamo ugalj, čekaj bre, pa sam bre u ovu pećinu gdje sam bio pre. Da, bacite like i sub, a mi se vidimo u nekom drugom klipu, aj pisci.